Na šta mi se sviđa? I što je tačno ostavljeno na veličinu, da nije mnogo nisko, a nije mnogo ni visoko puštena da raste krošnja. Kako misliš? Pa, hoću da ti kažem, evo i ovaj će. Nećemo tek da raste. Malo. Sedi. Taki. Sedi. Nema veze. Nikaj me da uhvatiš njega i mene. Stani ti loši za njega, to bez jednog je tako. Vidi sad njega uhvatiš, evo. Ne, nisam ti ja mod. Pusti se mlađo. Aha. Evo, ja će da ide kanal, jebe. Da ga ljudi produžimo gore. Ovo će biti 5 minuta Milisaljevih lešnika u prvoj godini lista. Ja nisam bio. Šta? Neki Maja, snimak. Dobro, sec, dovoljno.